Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke gde ćemo tražiti kvadrat binoma bez korišćenja formule. E sad, vi kad dobijete ovako kvadrat binoma, uglavnom učenici to rade preko formule, ali postoje načini da se to reši i bez formule. Malo je sporije, ali često puta dolazimo u situaciju da bude manje grešaka. Sad, šta bi bilo u matematici kad mi imamo neko a, pa ga podignemo na kvadrat, na primjer. Šta je to zapravo? Pa to je zapravo, imali smo situaciju da se a množi sa samim sobom, ili recimo imate a na treći, to je da se a množi samo sa sobom tri puta. Sad vi imate ovde zagradu x plus 5 na kvadrat. Zapravo je značenje ovog zapisa da se ta zagrada množi sama sa sobom, dakle da imate dva puta tu ponovljenu zagradu i između tih zagrada je znak puta. I sad se zapravo ovo rešavanje ovog kvadrata binoma svodi na množenje dva binoma. Kako množimo dva binoma? Postoji više načina. Prvo možemo da uzmemo ovo x i da ga množimo sa celom ovom zagradom. Znači, napišemo ovako postupno x puta, pa cela ta zagrada x plus 5, pa onda celu drugu zagradu množimo s ovim plus 5. Znači imat ćemo plus 5 puta opet cela ta zagrada x plus 5. I šta dobijamo? To je sada dalje jednako. Ovde x množimo sa x. Šta je x puta x? Pa to je x na kvadrat. Plus, zatim množimo x sa 5. X puta 5 to je x puta 5, ili lepši zapis i matematički mnogo izražajnije 5x plus. Ovde peticu množimo sa x, dobija se 5x, i onda ovu peticu množimo sa 5 i dobija se plus 25. I sad nam je samo ostalo još da sredimo ovaj rezultat. Ovde imamo x na kvadrat, njega prepišemo. Zatim imamo 5x i plus 5x. Sabiramo ta dva, 5 i 5 to je 10, tako da će 5x plus 5x biti 10x i prepišemo 25. I na ovaj način smo rešili taj prvi zadatak. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak. Opet ovaj zadatak rešavamo bez direktne primene formule za kvadrat binoma. Kad imamo nešto na kvadrat, to je zapravo to nešto, odnosno u ovom slučaju cela ta zagrada, da se množi sa samom sobom. I to je sada dalje jednako. Opet uzmemo, pa sa a množimo celu ovu zagradu. Dakle, imamo a puta cela ta zagrada a minus 7, pa onda uzimamo ovo minus 7, pa množimo celu zagradu. Dakle, bit će minus 7 puta opet cela ta zagrada a minus 7. To je sada dalje jednako. Ovde množimo a puta a, a puta a to je a na kvadrat, i onda množimo a puta minus 7. A puta minus 7, prvo pišemo broj koji smo dobili, dakle minus 7, i puta, odnosno samo minus 7a. Onda s ovim minus 7 množimo a. Minus 7 puta a je minus 7a, i onda sa tim minus 7 množimo minus 7. Koliko je minus 7 puta minus 7? Minus 7 puta minus 7 je plus 49, jer prilikom množenja kad imate dva negativna broja, minus i minus daju plus. To je sada dalje jednako, a na kvadrat prepisujemo. Ovdje imamo minus 7a i minus 7a. Bukvalno mi to sabiramo, minus 7 i minus 7 i minus 14, pa će ovde drugi član u ovom razvoju biti minus 14a i ostaje nam samo plus 49. Naravno, ne radimo ništa više dodatno nakon toga, ne možemo sabiramo a na kvadrat i minus 14a ili minus 14a i 49 i tako dalje, nego ovako ga ostavljamo, ovo je konačno rešenje našeg zadatka. Sljedeći primjer koji imamo, 5 minus 2y dižemo na kvadrat. Dakle, kad dižemo na kvadrat, to je zapravo 5 minus 2y, što množi 5 minus 2y. I to je sada dalje jednako, dakle, sa peticom množimo ovu celu drugu zagradu. Dakle, bit će 5 puta ta druga zagrada, 5 minus 2y, a onda s ovim minus 2y množimo istu tu celu zagradu. Dakle, bit će minus 2y, pa puta ta cela zagrada 5 minus 2y. To je sada dalje jednako, množimo 5 sa 5, 5 puta 5 to je 25, množimo 5 sa minus 2y, to je
minus 10 y. Zašto? Jer je 5 puta minus 2 je minus 10, a y samo prepišemo. Onda sad imamo ovo minus 2 y i množimo sa 5. Minus 2 množimo sa 5, minus 2 puta 5 je minus 10 opet. A ovo y samo dopišemo. I onda ovdje imamo minus 2 i množimo sa minus 2. Minus 2 puta minus 2 je plus 4. I množi se naravno ovo y sa ovim y i dobije se da je to y na kvadrat. Možda ne bi bilo loše i da sam ovo postupno uradio. To je dalje jednako. 25 prepišemo. Ovdje imamo minus 10 y i minus 10 y minus 10 minus 10. To je minus 20. I ovdje imamo plus 4 y na kvadrat. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to. Pozdrav!